Evo nas, poštovani gledalci, u studiju i kao što sam rekla na početku emisije, dolazi nam Čeda Marković. On je tu. Pravi gospodin. Ne mogu da kažem jedan jedini, uvrediću druge goste koji su bili ne samo u Grand magazinu, nego u mojim emisijama prethodnih 12 godina. Solista Radio Beograda, izvođač narodne i tradicionalne muzike, moj čovek sa juga, ajde tako da kažemo, a ljudi sa juga zna se kakvi su. Čedo, dobar dan, dobro vi meni došli. Bolje vas našli, dobar dan sa vama u studiju i svim gledalcima Grand televizije. Kako ste mi? Vrlo dobro. Uvek ste dobro, uvek ste smireni, nasmejani, vedrog duha. Je li to tako od uvek? Pa, ja mislim da ja i kolege i koleginice koje se bave ovim poslom treba da budu nasmejani. Kako bi to bilo da neko bude ozbiljan toliko? Jedino ako pevate neku mnogo tužnu pesmu, pa onda se i raspočete. Ili ako ste u operi. Je li vam se dešavalo da se raspočete? Tragičnih likova. Pa, desilo se, mislim, da kod nekih vrlo lepih tih južačkih osetljivih pesama kane po koja suza. Vaša žena kaže da kada se svađate, vi se zapravo i ne svađate, da je to jednosmerna ulica. Da u jednom momentu samo ona čuje sebe i to je to. Preko 40, koliko beše, 39 godina braka. 40 godina. Boga mi, ne znam kakvi su to podaci, odakle vam sve to, ali ima istine dosta tu. U svakom slučaju. Jer ja... Za mene kaže da sam jako usporen malo. E, da, žalila se na usporenost. Na usporenost, kaže, ti si ko one kornjače sa Galapagosa koje žive po 300-400 godina i sporo idu dok uđu u vodu i tako. Ja u principu, ja sam brz, nisam ishitren u nekim odlukama, ali lagano, s obzirom i na godine, i na muziku kojom se bavim. To nije neka savremena, brza muzika koja zahteva mnogo energije, mnogo pokreta, igre i nega. Premda ima tu i onih čočeka i tih vrlo, vrlo interesantnih ritmova južnjačkih u mojim pesmama. Ali, Bože moj, tu je ekipa koja igra umjesto mene. Ja to statiram. Dovoljan je vaš glas. Čedo, vi kažete, pevate te fantastične pesme koje umiruju i gde ne treba brzih pokreta. Kako gledate današnju scenu? Šta kažete na srpsku novu godinu, na novu godinu kada je u pitanju Beograd i kada su u pitanju izvođači koji su bili na Trgu Republike? Pa... Šta da vam kažem, ima, mislim, ceo taj korpus, da se tako izrazim, izvođača u Beogradu i van Beograda, razlikuje se u svakom slučaju, po senzibilitetu, po repertuaru, po, mislim, stilu pevanja, stil muzike, hoću da kažem. To su različiti stilovi. To je sve prijemčivo s obzirom da je Beograd veliki grad, imao je dosta turista sa strane, tako da za svakoga je bilo po nešto. Ja nisam bio do duše u Beogradu, bio sam na Tari gore i Zlatiboru za Novu godinu, a za Srpsku Novu godinu bio sam sprečen, trebalo da gostujem dole u Surdulici sa Acom Pejovićem u programu na trgu. Bio sam zdravstveno sprečen i odsedao sam kući. Jeste nam dobro sada? Sad sam odlično. Odlično. Sad sam odlično. Već sam radio tamo 7. 8. 9. Evo sad treba da putujem za Pariz, za Svetosavski bal, da najavim i to. Onda posle toga imam koncert u Smederevu, u Smederevskoj Palanci, Čačku. Kad? Lučanima. 30. Kako beše? 30 godina Smederevske Palanke, jel... Nema taj program, nema nikakve veze sa tim. A, nema veze. Ali još ću, da ne zaboravim, da pozovem sve gledalce i prijatelje dobre vranjanske pesme i igre na Vranjansko veče koje će se održati 23. marta u restoranu Jezero. Fenomenalno. Tu će biti i trubača, tu će biti narodni orkestar, tu će biti dosta izvođača.
kao i svake godine, tradicionalno to veče je rezervisano. Nekad da su te vranjanske večeri održavane u hotelu Jugoslavija. A pre bombardovanja to je bilo kultno druženje Vranjanaca sa Beograđanima, sa svima iz cele Srbije i nekadašnje Jugoslavije. Nekada je trajalo to 21 dan uzastopno. Svaki dan, verujte. To su bile pune sale. Zašto sad nije tako? Da li nemamo publiku? Ne da nemamo publiku, malo su... Izgubili smo tu nit druženja tog među vremenu bombardovanje, pa različita previranja u društvu i ne znam šta. Nismo imali prostor, pa smo jedno vreme držali te vranjanske večeri u restoranu Stadion na Voždovcu. Evo sad smo povećali taj prostor, pošto je malo veći prostor u restoranu Jezero. Nadam se da će biti dosta gostiju. Sigurno da će biti. Kako da ne? Vas i te kako i poštuju i vole i slušaju i znam kako narod reaguje na vas i čitala sam pre nego što ste došli komentare ispod vaših pesama. Ne postoji ni jedan ružan komentar, niti će ikada postojati. Prosto takvi ste. Posebno mi je drago to što vi kažete i ja ne znam da li se to može brisati neki negativan komentar ili ne. Moguće, ja tehniku slabo poznajem kod telefona. Takve stvari mi se dopadaju što vi kažete da ima mnogo pozitivnih komentara. Samo pozitivnih. Nešto ima mnogo, nego su samo pozitivnih. I tako i treba da bude kad ste vi u pitanju. Predajem se publici. Tako je od uvek. 50 godina, ako ne grešim, pevate. 52, 3 već. 52, 3. Tako je. Dobro. Imam dva iznenađenja za vas danas. Ajde. Jedno možda neće biti. Možda neće biti ni jedno iznenađenje, ali za mene je nešto što može vas, jel, da, ne znam, razgali. Ajmo da vidimo ko je na vezi. Neko, šta mislite? A, nemojte da gledate. Šta mislite? Koga sam pozvala sad u studio preko Vibera? Ne bih znao. Neko koji isto peva, bavi se pevanjem i edukacijom pevača. Onda je to moj sin, sigurno. Evo ga, Miloše. Ali otkrila si mu, otkrila si mu. Čim si rekla edukacija, to je čao. Pogrešila sam. Pogrešila si. Ajmo sad ponovo da ispane da je bilo spontano. Jao, Miloše, dobri. Kako si, šta radiš? Evo, tvoj tata je pored mene. Tata, evo, sina. Znam, kujemo ovaj plan već, ja mislim, jedno dve nedelje, ti i ja. Prvo pozdrav svojim gledovacima i Gran televizije, naravno, i pozdrav tata, kako lepo pričaš. Mogu da se brišu komentari, ali znam da ti to ne brišeš. Sve sam slušao ja. Slušaj ti mali veliki. Budi dok, kad budem došao kući, bit će iznenađenje opet za tebe, da znaš. Da, popni se ti kod mene pa da uradimo neki čas zajedno. Evo, upravo sam između časova sada i naravno čekam ovde ko zapeta puška da se uključim. Jeste dobro, ljudi? Ej, mi smo fantastično, ali Marko, obično mene Marko, Miloše, ja sam se sad iznenadila, znaš, što smo uspeli nakon 2-3 nedelje. Ko koga više iznenađuje? Jel si navikao da te mame i tata iznenađuju? Pa mislim, iznenađenje. Pa mogu da ti zapravo ispričam jednu priču pa da vidiš ko koga ovde više iznenađuje. Mislim, ja sam vrlo, što bi se reklo, očekivan. Ali oni su zapravo ti koji su neočekivani i zapravo vrlo problematični. Evo, ja sad da se poželim ovde svima. Pazi ovako, zovem ja moju majku ili oca, ja mi više se ni ne sećam. Da, oca sam zvao, koji me zovem i ga ja i javlja se na telefon, ali ovako, hej! Ja mogu sada da pričam. Tup, slušalica. I ovako, a meni hitno na nešto trebala informacija. Zovem ja majku. Hej, ne mogu ni ja sada da pričam. Rekao, šta radite, gde ste? Ne mogu sada da pričam. Pa rekao, gde ste? Evo nas u crkvi. Rekao, šta ćete u crkvi? Venčavamo se, idiote. Toliko o iznenađenjima. Oni su, nas nisu steli da zovu na svoje crkve na venčanje. Ma jeste vi ovo nekad ispričali?
Nikad nikome nije ispričao i nisu hteli ni nama. Uhvatili smo ih u prevari. Ali da kao da im se ne bi rugali, eto, zbog toga. Pa mi smo se venčali u više navrata, mislim, u različitim prilikama. Da li opštinsko, da li crkveno venčanje. A pa ovo je fenomenalno, Miloše. Zato... Pa tvoji roditelji su... Otko fenomenalni, da ne kažem nešto drugo. Otko... Da ne kažeš ludi. Otko smo znali, možda bi nas sprečili njih dvoje, znate. Zašto? Ne, bi smo sprečili. Imao bi i besplatan hor i pevače bi doveo, sve ove moje silne pevače bi doveo. Dobro, upriličit ćemo mi još jedno venčanje, pa ti dovedi tvoju ekipu. Ali morate prvo da se razvedete, aha, pa onda venčanje. A tako znači? Da, da napravimo gala. Pa, Boga mi, to je skupa priča. U zadnje vreme. Boga mi, Miloše, skupa priča, nemoj. To je, znači, budžet veći, jel, za kuću će opasti tokom tog meseca. Da. Miloše, ja mogu slobodno da kažem, videla sam te par puta, da si ti jedno srećno dete. Iako smo mi odrasli, slični smo godina, ali ti si jedno zbrinutno i srećno dete. Jel to istina? Pa dobro, mislim, prvo dete, jesam u duši, to definitivno, a srećan takođe jesam zato što imam odličan uzor, model ponašanja, zove mi tata dođeš 500 evra, imam odličan uzor, odličan uzor stvarno ponašanja, na kraju krajeva ja se isto bavim muzikom, tako da kuću boljeg uzora nego od sobstvenih roditelja, pogotovo od tate koji je u tome ceo život. Izvinjavam se. Ja malo preterujem u odnosu prema njemu. A i do duše i majka me često kritikuje upravo zbog toga što ga stalno nutkam. Dođi na doručak, dođi na ručak, dođi na večeru, spremio sam ovo, spremio sam ono. A on umeđu vremenu poruči nešto preko Volta i ne znam preko ovih službi za snabdevanje. Pa kad radim, nemam vremena. A stvarno nema vremena. Do duše sad, u zadnje vreme. Što je i dobro, u tim godinama ne smetam. Međutim, ono što si i ti, Miloše, rekao, imaš dobar uzor. Tata nikad nije ni prestajao da radi. I dobro je kada u kući, kako da kažem, je radna atmosfera i kad vidiš da su roditelji vredni u svakom smislu. Majka kod kuće, otac na terenu, nije vama bilo lako, ali ste i tekako dobro opstali i uvek kažete Ljiljana, je li tako? Tako je. Ljiljana je za to zaslužna. Marko, Miloše, šta se smeješ? Ne, pa jeste, ne, zato što vidim da imaš informacije. Jeste, ona ti je menadžer, veći od menadžera, ja da ti kažem. A nije u pitanju, nije u pitanju samo menadžer, nego treba sve to izdržati, sve to ispratiti. Mislim, ona ima... Imati dva umetnika u kući je jako zeznuta priča, ja da vam kažem. Mislim, ja sam sad ocelio, ima jednog sada umetnika, ali opet u životu imati dva umetnika stvarno tumače. Pa jeste, da, umetnici su stvarno na svoju ruku ljudi. To ti kažem iz iskustva. Zamolila sam ga da mi odsvira nešto na klaviru, jel, pijanino beše? Da, ali trenutno zaista ne znam kako, s obzirom da nisam očekivao uopšte da ćemo išta svirati. Znam da si ti nešto molila, međutim, ja sam se kasnije popodne zapravo setio da ti treba da zoveš. Ali bit će prilike kada ćemo to sigurno da organizujemo. Dobro, bar ćemo se podružiti pa ću čuti kako si. Pa možete da se uključite na neki moj čas pa da... Idi ti na tvoj čas. Nekog od mojih učenika. Ne smeš ti da okrećeš leđa pijaninu, mislim, tvojom osnovnom instrumentu. Tako je. Evo ga. Evo ga. Gospodin klavir. Molim te, samo 5-6 nekih tonova, jel? Da, naravno. Evo, tata ti ovako pokazao. Tu je radi. To je to. To je 5-6, dobro sam ja rekla. Hvala ti mnogo, Miloše. Srećno u daljem radu. I te kako su ti dobri, tata pokazuje prstom, i te kako su ti dobri kandidati, takmičari, jel? Hvala, da, mnogo rade. Čestitam ti na tome, kolega. Hvala. Ti si deo naše produkcije. Boga mi, ja vrlo često, izvinjavam se Miloš, vrlo često pratim Zvezde Granda. Mogu da vam kažem da mnogo kvalitetnih pevača ima. Tako je. Ali zato što i rade sa Miloš. Što ženski, što muških vokala, mislim,
fenomenalno. Mislim, nezavisno od toga da li Miloš radi sa njima ili ne, mnogo lepih, finih glasova ima. Malo više. Da, to je takmičenje koje mnogo traje, baš dugo traje i onda je sasvim logično da nešto što dugo traje dobro, ali dosta rade ti kandidati, ono, baš ono, dosta njih i odvaja i rade na sebi. Tako da to je super sve pohvalno. Od 19. februara imamo snimanja za dalje nastavak takmičenja, tako da se nadam da će moji kandidati uspeti u tome da uganjaju to finale. Držimo ti fige, što se kaže. Srećno, idi na čas, nećemo te ometati, a za ovo sviranje pokazat ću ja prstom, ali nema veze. Da, da. Pozdravim mamu Miloše. I za ovo iznenađenje. I za iznenađenje, da. Naravno. Laku noć, srećan rad. Takođe, čao. Hvala. Hvala. To je jedno od iznenađenja. Ali nije neko veliko zato što ste često zajedno. Pa jesmo, ali nisam očekivao ovako nešto. Mislim, da direktan susret preko Skype-a i ne znam šta. Vibera, Skype-a. Vibar. E sad, idemo dalje što se kaže sa iznenađenjem. Ne znam da li se sećate ovoga, ali pogledajte pa ćete mi onda reći. Ide. Čedo, može jedna kratka vožnja? Ovde, ovako. Hoće da snimaš, ne? Pa snima. Čeda Marković me vozi do moga automobila. Pa vozite Čeda, tako. Evo kako mi uživamo posle misle. Još kad biste mi nešto Čeda otpevali. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi. Šta mi sad? Aha, još, pazi. Pazi sad. E, sad ne. Čeda Marković, moj Marković. Ja si partirala. Eto mi tu sam teša. Aj, pozdrav. Jo. Jeste sećate? Šta misli da nas je videla policija saobraćajna? Bili smo na parkingu. Bez obzira. Jel da? Ako sedite u autu, bez obzira da li je upaljen ili nije, vi ste vozač. Možda duvate i ako ste popili nešto, kazna sledi. A posebna vožnja, mi smo bili u vožnji faktički, a vi sedeli na haubi. To je opasno po život. Nema, to nije bilo. Ugrožavanje bezbednosti u saobraćaju. U pravu ste. Ali nam je bilo zanimljivo. Jeste, vrlo interesantno. Bilo nam je zanimljivo, to je bilo davno. Davno na Happy televiziji, kada smo radili emisiju Prelu u našom... Ima desetak. Tako. Desetak godina, ne. Nema deset. Manje. Sedam, osam, ja mislim. Dobro, ja sam malo požurio, tako idem napred. Da, neka. Čedo, koliko vas iznenađuju vaši bližnji? I da li se vi možete iznenaditi? I da li vam prijaju iznenađenja? Pa u svakom slučaju, prijatna iznenađenja, da, prijaju. Ali neprijatna, Boga mi... Koja su to neprijatna? Pa desi se šta li, kad ja zakasnim, onda me dočekaju oba dvoje. I Ljiljana i Miloš, i onda desi šta si, ne javljaš se na telefon, ovo ono. Kako se ne javljate na telefon? Pa, na primjer, ja sam zauzet, pevam, pretpostavimo... Ili se venčavate. Posle pevanja krenuo sam kolima, pa se ne javljam i... Tako dalje i tako dalje. I sve je to preživelo, što se kaže, brak je preživeo to. Nisu to jednostavne situacije za ženu? Ma to je jedan detalj samo, mislim, ali mnogo, mnogo toga. 40 godina, znate, ovako samo kazati, 40 godina je mnogo, kamoli proživjeti to. Tako je. Kako vam je mišljenje o današnjim brakovima, zapravo razvodima? Više je razvoda nego postojećih tih brakova sklopljenih. Boga mi, ja sam mnogo svadbi otpevao u karijeri. Mnoge brakove, mnogi mi se javljaju, čak sam pevao njihove deci, pa sad jednom unuku sam pevao. Zamislite sad koliko je to godina pevanja. Vašeg rada. I... Između ostalog, ne peva se samo na koncertima ili na nastupima javnim, nego trgovima, ne znam šta, nego se peva i na svadbama, peva se i na rođendanima i ne znam šta. Nekada su bili ispraćaju u vojsku. Tako je. Tako da,
Vrlo je tih interesantnih priča bilo iz mladosti, tokom te karijere. Mnogo toga se izdešavalo, mnogo lepih događaja, mnogo bilo i ružnih, razume se. Laže vas neko ako kaže da nije bilo ružnih situacija u braku ili ne znam šta. Dešavalo se to. Možete više prkati za sljedeći put nešto, ali o tom potom. Ne bih ja da čeprkam, nego bih da uvek gost da neki savjet. To jeste možda često pitanje, ali malo pre mi je bila psihijatrica, psiholog i psihoterapeut i razgovarali smo o deci i savjeti za roditelje. Ajde sada da govorimo o braku. Da, bili su teški momenti i čak ste verovatno i pomislili da možda nećete preći i vi i Ljiljana. Ali kako se prevazilaze i šta se radi u tim teškim situacijama? Pa u svakom slučaju treba imati razumevanja i s jedne i s druge strane. Ako nema razumevanja s jedne i s druge strane podjednako, onda tu puca i brak i veza i ne znam šta. A u zadnje vreme mnogi brakovi vrlo, vrlo kratko traju. Tako je. Što je indikativno, mislim, što je vrlo, vrlo pogubno uopšte za opšte stanje u društvu. Tako je. Treba imati mnogo, mnogo, mnogo tolerancije. Pogotovo u ovo vreme kad se radi. Evo sad sam sreo jednu damu koja kaže, evo idem s posla, otišao sam u 9, evo dolazim sad u 7. Zamislite sad. Nema vremena za porodicu, za supruga, za decu. Kad spremiti, kad opeglati i oprati i ne znam šta. Ali vi ste uskladili sve to. Pa sve. Sve ste vi to uskladili. Kad sam gledala taj intervju gde ste vi i Ljiljana govorili, jeste izbalansirali dobro. Živelo se malo sporije, malo tolerantnije. I mogu da vam kažem da ono što ona kaže... Ako se ona počne svađati, ja ćutim jednostavno. Ne želim da ulazim u diskusiju, jer to rasplamsava raspravu i ne znam, to ide u nedogled, je li tako? Ako neko popusti, onda je to u redu. Uvijek sam to ja. Jer vama to ne smeta? Pa i da mi smeta. I da smeta, mislim. Mora tako da bude, sutradan je drugačija priča već. Bravo, to je zapravo jedan od tih ključnih momenta kada su u pitanju savjeta. To je to, tolerancija u svakom slučaju i uzdržanost u pojedinim momentima. Ne treba da prasne čovek u trenutku i jedno i drugo ako prasnu, onda sve više dublje ulazimo u problem. Šta dalje? A problem nije rešen. Bravo. Čedo, hvala vam na gostovanju. Veliko mi zadovoljstvo i hvala na ovim lepim iznenađenjima, mislim, pogotovo sa autom ovo. A za Miloša, pretpostavio sam ja da trebalo bi da njega ja iznenadim ovako, znate. Da upadnem u sred emisije kada on gostuje, a doduše sad oni gledaju, pa sad nije trebalo da otkrivam priču. Ne, javite se vi meni pa ćemo da smislimo kako ćemo ga iznenaditi. Hvala vam u svakom slučaju na gostoprimstvu. Veliko mi je zadovoljstvo da ovako pričamo otvoreno, jer pričati otvoreno znači ne kriti ništa. Što je retkost? Moja čast što ste tako govorili. I veliko zadovoljstvo. Hvala vam. Jer ste vi Čeda Marković. Ne mora čovjek ništa da kaže kad ste vi u pitanju već vaše ime i prezime. To sigurno znate i treba da znate. Hvala veliko. Hvala i vama. Hvala gledaocima što su ostali sa nama. Jeste. Oliko i prijateljima ovdje u studiju koji nas prate. Hvala na tome što ste Čeda Marković. I to neka ostane tako. Znam da se ne može. Hvala, Jelena. Puno. Nema na čemu. Poštovani gledaoci, poslušat ćemo Čedinu još jednu pesmu, a vi ostanite sa nama.